10 lidí. Vratio se iz Australije. Ti iz Australije? Jeste. Ja bio po Africi nešto malo gore dole. Gle, onaj tamo. Ko je to? Ovi bre naši, ne prepoznaješ? Ovi naši Mitrovčani. Jes bre ovi sa Džeste pa što. Deste, vraćice. Konačno smo se vratili posle 4 duga meseca, to se kaže plandovanja. Idemo u novi vlog najnovijeg stanja ove metropole od grada. Otvaramo ovim zvanično, gde su ti makazi, ona crvena traka. Sad ćemo da postavimo negde ovdje. Otvaramo novu sezonu. Op, jeeej! Hoćete da krenete sa nama, da li hoće? Ajde, ako ćete da krenete sa nama, kliknite like. Ako neš da krenete, kliknite X. Ajde, idemo je, ovude je. Ko me zove noći ove. Idemo prvo ovako ovom turom, ja da vam pokažem nešto. Prošetat ćemo vas kroz delove nakon rata. Znaš šta sam imao problema sve u Melbourne? Sa fokusom, vete. Aooo, brate. Ova kamera, morate da nam kupite drugu kameru. Gledajte sad ovo, iz mraka. Gledaj, evo, svanulo je. Strašno je. Svanulo je, pa šta? Kako se zove ulica? Ova ulica se zove Filipa Višnjića. A, by the way, Filip Višnjić bio je guslar, čini mi se. Stolar, plehar i guslar. Plehar. E, da vam pokažem, dragi moji, moje radno mesto. Ovo je moje radno mesto na kom sam radio do pre mjesec dana, kao električar. Nisu mi dali otkaz, ne brinite se, samo nisam se pronašao u tom poslu i vratio sam se YouTube. Odavde izlazi sva struja Mitrovice. Ovde ti internet odavde dolazi. Jedna opaska za stanovnike Srbije, Bosne, Hrvatske, Makedonije, Crne Gore i svih ostalih država na ovom svetu. Mi ne plaćamo struju na Kosovu. Struja je besplatna na Kosovu. Stefane, da li ti plaćaš struju? Ovde mislite u Kosovskoj Mitrovici? Da. Sever Kosovo. Ne. Tako treba ja. Treba da platim? Kaže ne treba. Što? E, znaš šta bi bilo dobro? MTS, apel za MTS. I ni to da ne plaćavate. Internet. Pošto je internet ovde veliko sranje. Kaže, jedan drugar naš, Vava, veliki pozdrav za njega, bio je tamo da pita ovo ono i rekli mu ruteri rade super na Wi-Fi, ali za Apple uređaje ne rade dobro. Pravda za Apple uređaje. Ovde je bio neki vetar jaki, neka oluja i oduvalo je sve. Kao ona priča prasići i vuk. Hoćeš da ti ispričam priču o prasićima i vuk? Bila tri praseta, jednog pojeo vuk, drugog... Pojeo vuk, treći... Trećeg pojeo mrak. Ti se verovatno sećaš ove tu building, ovo tu sa strane. Počela je restauracija istog. A ver restauracija? Evo. Evo, tu je ta zgrada, Stefan. A reci mi čega? Čega zgrada? Ja ovdje sam se rodio, ne znaš šta je, ja sam mislio da se neki garaže. Garaže za ljude. Tako mi izgleda ova kuća. Ovo ti je jedna ustanova o kojoj niko ništa ne zna. I zbog toga počela je restauracija. Sad vama se čini možda da se ovdje ništa nije restauriralo, ali korak po korak, prijatelji moji. Prvo je krov otišao. Bio je krov. Eza, ostalo vidjet ćemo zdravo. Možda je spolja ružna, ali iznutra lep. Možda unutra imaš brži internet nego mi. Možda je odavde puštaju MTS internet, zbog toga slabo. Da li ti znaš šta je iza tebe bez da se okreneš? Samočki dom, to je mislim sa ove strane. Ovamo je ova mazutara. Su neki mazut valja. Ne, valja se, gori se i posle to plan. Plana ideš, greješ se, mada do plana, ne znam ko se greje. Pitanje za Mitrovčani, pošto je struja besplatna, voda je besplatna, internet uskoro će biti besplatan, da li je i grejanje besplatno? Pitamo ove Beograđane, bre, ili vama besplatna struja? Čisto pitanje, pošto ne znam, nikad nismo bili u Beogradu. Opet smo počeli da furamo ovo, pre jedno 10 godina. No plate, bre. Koliko si vremenski u godinama, vjerovatno? Vozio automobil, bio član saobraćaja, bez vozačke i bez tablice. 10 godina. Decade. U životu nikad nisam imao prekršaj, niti je mene neko prekršio. Bio sam underground vozač. Koliko si ti vozio bez vozačke dozvole i bez tablica? Pa iskreno ne mogu da se pohvalim kao ti što se toga tiče. Nisam nikad vozio bez vozačke, nikad nisam vozio bez tablica. Ali si prekršio saobraćaj. A prekršio saobraćaj jesam. Čak sam i... Ali to ne mogu da vam kažem. Da. Ono tamo, to se vidi iz daleka. Neki bi rekli brdo, neki bi rekli planina, ništa, neki bi rekli dolina, visoravan. Ali, to je zapravo, pišite u komentarima. Prvo slovo V, zadnje slovo N. To je komplikovano. Prva reč je paleo, a posle
morate da pogodite sami. Paleo, v prvo, na zadnje. Pre smo imali jedan incidentić, Albanci su nam pokazivali srednji prst, tako da, eto, ne plaćamo struju, šta je mogu. Kod nas postoji, videli ste već, jedna lokacija, zove se Cigan Mahal. I sad, razumete, moraju oni da idu u školu, brate. I tu se organizuje popodnevna smena samo za njih, totalno nerasistički. Zanimljivo kod njih je, oni autobusom idu u školu. I sad, kad prolaze pored Albanaca, oni dižu tri prstova. Kad prolaze pored Srba, oni prave orla ovako od ruku. To je njihova zanimacija. Od kuće do škole, u školu posle. Nema posla toga. Kako da kažete nekom da je ružan, a da se osjeća posebno? Gde ti onaj dron vadi, ali ne mora se. Odavde počinje New Most, novi most. Koji je ovaj lik, iz kojeg crtana? Gledaj, vate, šta je kadar. Ovde ulazimo u grey area. Znači, da se sećate možda GTA Vice City, kad prelazite most, pa onaj zid nevidljivi ne možeš da prođeš, već. Treba da ti loaduje da prođeš, to ti je ovaj most. Već. E, da, ovde je pijaca, neformalna pijaca. Romi dolaze i zarađuju za život. Tu možete da kupite od žvake do kuće. Od igle do lokomotive. Da, pa da, bukvalno ovde ima i lokomotiva prolazi. Ovde gledaš s ovih brda, da tebe neko ne gleda. Ono što se tamo vidi u magli, to kad radi, Beograd se gradi. Da, a mi Trovčani umiru od gladi. Vaš stan, u krugu dvojke i one kule, gradovi, ovo, ono. To je prošlo kroz onaj odžak tamo. Poslednje vreme ljudi se trude da sve bude onako različito, da ne bude jednolično. I sad most obično ima dve strane iste boje, iste ograde i to. Kod ovog mosta je malo drugačija spika. S leve strane ograda, s desne nema, samo bankina. E sad, zanimljiva priča, teo sam da mi ispričam. Vidite kako se ono tamo razlikuje malo od svih ostalih brda koje smo do sad videli, jel da? Znači, nekako je different, ne raste ništa na njemu. Legenda kaže da je to u stvari žena pretvorena u kamen od strane zmaja. To vam je kao ona priča iz Uspavana lepotica. Deo se zove Dudin krš. Čiji krš? Dudin krš. Naučne tačke gledišta, to je samo stena jedna velika. Imam još jednu priču za to, pre 20 miliona godina. Kad su dinosaurusi izumirali još, ovo je jedan deo tog meteora koji je pao i uništio sve dinosauruse. To je taj deo meteora. I to je kamen koji ne pripada zemlji, nego dolazi iz svemira. Ovako priča ide o ovoj mojej teoriji zavere. Došao je Herkul, podigao je ovu planinu, spala mu i polomila se. Tad drvo neće da raste, namerno neće da raste. Ako imate neku boljku, bolest neku, fizičku, mentalnu, šta god, kažu da 24 sata ako provedete u kamenu, oporavit ćete se. Ako se ne oporavite, onda niste ni bolesni. To je rekao Senad Osmanagić, što je našao piramide u Sarajevu. Znači, ako budem u ovaj kamen 24 sata, postaješ Herkul. Pozdrav za Herkula i... Sa Osmanagića isto pozdrav. Da. Doćemo na piramide. I nadamo se da će da mu priznaju piramide u Sarajevu. Te piramide što izgradio ovaj Osmanagić. Nije Osmanagić izgradio. Od kad datiraju? On kaže da su pre svih i majanskih i egipatskih i svih mogućih. Da su najstarije piramide na svijetu. Tamara, Tamara, čekanje me strašno zamara. Trenutno se nalazimo na autobuskoj stanici Kosovska Mitrovica. Ovo, verovatno ovde studenti prepoznaju ovo mesto, pošto mi inače idemo avionom. Ovde je inače bila, i ovo sve je bilo Rom Mahala, da ne kažemo Cigan Mahala. To je sve to kao kobegi sređeno. Ulaziš u pozorište, glumci ulaze tu, slikari, pesnici, plehari. Ulaze na PVC vrata, te ko u WC da ulaziš. Jednu konstruktivnu kritiku imam. Okej, eksterijer šta god, ali može valjda jednom nedeljno neki film, jednom u mesec dana predstava, jednom u godinu dana koncert klasične muzike. Film da pustiš, sa torrenta skineš, pustiš, ne košta ništa, brate, bukvalno. Ubaciš tu neke kokice, neke sokiće i plus kultura se diže gore. Ali izgleda ovaj narod neće ovde kulturu više, uopšte. Ovo je neko hakovo znak, hoće da reprezentuje nešto njegovo, ali mu ne ide. Ovo nije za ništa vezano za Rusiju, nego je inicijali za Zokija. E, da, gledaj šta imaš u pozadini, nemoj odmah ajde. Da krećeš, brate. OMG, SK, brother. Svi koji dođu u Mitrovicu, a ne znaju, dođeš u grad, u Mitrovicu prvi put, turistički, kao šta je ta Mitrovica, i dođe, prvo šta vidi, okreni već. Pozdrav za ovog dečka što žive od. Znaš kako se kažu putnici na makedonskom? Kodači? Ne. Nego? Patnici. A put, kako se kaže? Pat. Bravo. Ao. Znaš kako se kaže kad je nerešeno u šahu? Pat. Svaka čast. A znaš kako se kaže patnja, prva slova, tri? Pat.
Gledaj, već. Sve najbolje u životu. On, ovdje u ovoj prikolici 10.000 evra nosi. 100%. Kako je? Šta jedemo danas, kako se zove ovaj kolač legendarni? Ovaj legendary kolač se zove Indijanka. Ja pijem nešto što je unique za ove predele. To je boza, međutim ja pijem špricer, mix boza limunada. A ti piješ? Limunadu, mix vode i limunave. Da probam ovaj indijaner. Ajde. Yes, ajde. Kad preje. Eksplozija ukusa. Implozija ukusa. Gutljaj špricera. Uf. Limonada je čak dobra, malo limontus. Eto, vratili smo se, sezona je otvorena, bliži se i Jestev rođendan, očekujte svašta nešto. Čokolade, bombon. Share, napišite tamo, Jestev se vratio, Free Palestine i vidimo se. Pozdrav s veliki. Ćao. Free...